Ćao, ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. I pošto vidim da ste razvalili sa onom slikom gdje sam okačio patike nove koje sam uzeo i gdje sam vas pitao da li želite da snimim video o tim patikama, jako puno vas tražalo, tako da ljudi, znate o čemu je reč o ovom klipu. Danas vam snimam, eto, unboxing Irvingovih patika novih koje sam uzeo i ajde da vidimo kako oni izgledaju najprej. Čekaj, ajde ovdje kao. Opa! Šta je ovo, a? Šta je ovo, ljudi? Kažite vi meni. Pogledajte vi koja je ovo silovanje. Sad ajde šnirvi malo raštrakani su mi tu. Čekaj bar da ih ubacim da izgleda kao profesionalnije. Pogledajte vi kakva je ovo patika. Pre nego što krenem da pričam o ovoj patici, moram da ispričam zašto sam uzeo baš Irvingove. Ja sam htio pre, eno, pa šta ja znam, 2-3 mjeseca da uzem, možda i više, 7, tamo negde početkom jeseni, ajde, kažem. Htio sam da uzem Irving trojke, jer sam vidio kod jednog mog drugara bele, čisto bele Irving trojke. I meni se to toliko svidjelo i kada sam ih uzeo svoju ruku, znači jako su mi se svidjeli i sam dizajn i generalno patika koliko je lagana i uopšte ne teška i lepi se za nogu, a to je ono što ja volim i nije toliko duboka, pošto mrzim ljudi duboke patike. Meni je zajebano iskreno sa dubokim patikama zato što kad radim te trikove meni treba da je zglob opušten skroz, zato što ja prenaglašam neke trikove i onda sa dubokim patikama meni to steže dovoljno i ne dozvoljava mi da se toliko savijem koliko ja želim kada radim neki crossover ili neke kombinacije ili neke streetball trikove. Sve svemu obožavam plitke patike, čak sam jedno vrijeme još u srednjoj školi dok sam bio zbog tih stvari, kada sam učio sve te trikove koje sada znam, vežbao sam u Starkama, verovali vi ljudi ili ne. Tako da nema to veze da li će vama da ispadne zglob u plitkim, zato što su jako plitki, zato što su ovakve, pa u NBA-u su ranije igrali ljudi košarku u Starkama, u čemu da pričamo, to je, manite me toga. Što se tiče patika, meni su plitke patike zakon i obožavam ih. I zašto sam odlučio definitivno da uzim Irvingove patike, zato što da, moram da ne ispričam pred svega da me Simona zajebala u Milano kada sam u Foot Lockeru video tirkizno, cele tirkizne trojke Irvinga, znači jebote, ja sam toliko zaljubio, ja sam rekao gotovo je, kupujem Simona. Kupujem, patike su bile oko 180, između 180 i 200 evra, ne znam ja točno koliko, nebitno, ja sam se toliko zaljubio njih, znači da sam, ja sam već vidio da imam te patike. I ona me je sputavala, teo sam da je zakoljem majke mi, ali eto, uspela je i na kraju nisam uzeo te patike i kad je došlo već vreme, evo da uzimam, zato što ja imam jako velik problem oko košarkaških patika, ja kidam patike zbog prenaglašavanja svih tih trikova koje sam vam rekao. Ja ovako, meni nekad noga stoji ovako na parketu, evo, ovo je parket, ova noga i ja je ovako vučem i slajdujem i trcam ovaj deo ovde, gde baš ova, kao ajkulin zub ili ova piramida, šta je već. Sad ću vam i pokazati, omena. Evo. Sad, ove rozove su baš kvalitetne i zato nisam napravio rupu, ali pogledajte, vidite o čemu vam pričam. Na nekim mnogo lakšim i mnogo nekvalitetnijim, ja napravim rupu, bukvalno rupa, ko da me neko ljudi metkom strefio u nogu. Eto, takvu rupu ja napravim. Bog, to je krevet, neću se spustiti, evo. I onda mi je jako zajebano da uzimam, na primjer, kvalitetne patike, zato što ja se pomirim s tim, ako ja sad odem u tim nekim određenim patikama na trening ili na basket ili tamo ili vamo, ja znam da ću ih zajebati, ja znam da ću ih zajebati, ja znam da ću taj deo istrcati i da ću se jednostavno skenjati, zato što su nove patike pre svega. Ali ove sam uzeo samo iz tog razloga, zato što imaju ove, pa ovo mi dele, ko ajkulin zub, ono, pogledajte. Piramide, a sad ću mi reći zašto piramide. A ovaj mi je dao pitanje jako, ovaj unutrašnji. Zato što ja, kada radim te neke crossovere, meni stvarno noga ode odavde. Pum. Ili kada radim stiff leg.
Sad ću vam pokazati primjer, baš se jako, jako dobro vidi kako vučem nogu ovaj, po parketu ovako. Kada radim stiff leg, to mi je jednostavno u krvi, da ja ne mogu to da iskontrolišem i mora tako noga da mi ode. To je bilo kada sam igrao sa Bekijem 1 na 1 i kad sam radio stiff leg, morao sam da slajdujem jednostavno i nogom po podu i tu sam trcao patike i to one nove Jordan 13, a šta da radim, volim ih i dalje, čuvam ih i ne želim da treniram više na njima jer nije toliko strašna rana na patikama. A ove patike sam uzeo zato što verujem da neće moći tako lako da uništim taj deo i to baš zbog ovih stvari. Baš zbog ovih stvari, zato što je John malo podignut kao što vidite i to mi se jako, jako sviđa. I generalno sam dizajn patike mi se jako sviđa, znači ovi ajkulini zubi, ove tri bele piramide, to mi je tako predrkano bilo na patikama i nisu prenadrkane sa raznim tu ne znam nija čudima. Ovo ovdje crno što vidite gdje je i Nike, tu je prevrnuta koža, ovdje je također koža neka. Ovo ne znam šta je, ali je veoma interesantan materijal. Sviđa mi se naravno jezik. Jezik mi se odmah na prvu ruku svideo, pogledajte. Gumeno Kyrie Irving. Ali, kad sam došao kući, primetio sam jedan detalj sa kojim sam prodao dušu đavolu. Aj samo da prokomentarišemo još John. Evo ovdje na Johnu možemo da vidimo kao neku munju, šta je već, ili zmiju, ne znam, ni ja. Interesantan baš dizajn. I ovdje, dole ispod vidimo Irvingov broj dresa. A, evo, pošto sam prokomentarisao cijele patike, na kraju moram da vam pokažem taj detalj koji će da vas izneveri. Šta kažete, ljudi? Pogledajte kolika piramida. Pogledajte kolika piramida sa kolikim okom. Irvinže, brate moj! Je moguće da si otišao ovoliko duboko u iluminati? Ovo nije mala piramida, ljudi, ovo je prevelika piramida ovdje. Samo što je iste boje kao i ova guma na jeziku, kao da se ne bi vidjelo u stvari, brate. Znači, savršeno je ocrtano i ovo oko je preogromno. Uglavnom, to je piramida koja inače stoji Irvingu na profilnoj slici na Instagramu, tako da sve mi je jasno. Da, i ovo mi se jako sviđa. Ovo iznad Johna. Ovaj materijal, jako mi se sviđa i ova fora s ovim flekicama, kao neka galaksija, kao neke zvezde, pogledajte, i to sve iste boje, kao boje, pa evo vidimo i Johna, gdje je ovdje Irvingov logo, tirkiz neki, a ovdje ljubičast ova, kako se zove, munja, i ovdje logo Irvingov, tim bojama. To je to što se tiče Irvingovi patika novih, meni su se stvarno svidale patike na Keca, zaljubio sam se ono na prvu ruku čim sam ih video i definitivno sam rešio da ih kupim, a sada ćemo da ih testiramo na terenu i da vidimo koliko su udobne i koliko su u stvari one kvalitetne. Thank you.
I evo me ljudi nazad, vratio sam se sa treninga, malo sam se zezao, vozio sam pre svega bajsta jer volim tako da držam kondiciju i da trčim na traci. Tako da tu nisam mogao toliko da isprobam patike, ali kad sam krenuo da radim svoje trikove i da igram iznenadno basket sa onim dečkom koji je bio tu sve vreme i šutirao sa mnom, primetio sam da su patike stvarno veoma udobne i da nemam nikakvih zamerki. I ono što me najviše plašilo je to da li će uspjeti da uništim ovaj deo ovde sa onim mojim pravljenjem onih rupa, znate sami o čemu pričam, o onom što sam pričao u prvom delu ovog videa. I nema bukvalno ni trunke, znači ni trunke zato što se tu tačno nalazi ovaj zub, šta je već, kao neki ajkulin zub, piramida, ne znam ni ja. I mogu vam reći da se oduševio kad sam to video, jer to mi je prvo ono palo na pamet, rekao ajde da vidim što pre, da li sam nešto zajebao i sva sreća nisam, znači patika ekstra. Ovi Irvingovi su inače 15.000, tu oko 15, između 15 i 16, tako da ko može da priušti sebi neka uzme. Patike su stvarno izvrsne, nećete pogrešiti, nećete se zajebati, tako da... Sve na svemu ljudi, ja se nadam da ste uživali u ovom unboxingu i testiranju Irvingovih četvorki. Kao što ste videli, patike su ekstra. Ja se nadam da ste uživali ovom klipu. Ako želite još ovakvih klipova generalno o patikama i o testiranju raznih patika od drugih košarkaša, obavezno lajkujte, šerujte i subscribe-ujte se na ovaj kanal, a mi se vidimo ljudi u nekom drugom klipu. Ćao društvo, pozdrav!